zašto mi ovo radimo? Mi ovo radimo zato što smatramo da svako od nas treba da krene u neku vrstu građanske neposlušnosti i budući da mi zahtevamo najosnovnije, a naši zahtevi kada se svedu se na pravnu državu. Mi zapravo želimo pravnu državu, mi želimo pravdu, ne želimo da korupcija ubija nevine ljude i zato mi ovde sve ovo radimo zajedno sa našim kolegama i zajedništvo je glavna reč koja opisuje ove blokade. Pa bit će neki gulab svinjski. Malo mesa, malo podaće nekog i tako. Za vas? Ovo za vas? Ne, za studentice. Pa to mi? Da. Ovdje imamo organizovano preko Facebook grupa, bit će jedno 20 ljudi ovdje kuva, tako da treba neki 2000 policije da napravimo, to je neki blag, upravo. Ovo je naš frižider. On je pre 2 dana izgledao, na primjer, mnogo urednije, ali nama ljudi toliko šalju donacija da se redovno ovde napravi gužva i mnogo im hvala na to.